Yeah. Bože svašta, tešile piše rime kolika je mašta. Kad tako samo baca, svaki bit je vatra. Ako ne znaš vreme je da saznaš, pa zato dozvoli da to čaram. Ko je tata, ko je konstantan, ko kida čak sa mikrofonom za kanterede. Das dva tabla, samo se puno štekate, rezultate čekate. Zato vas kidam sve iz toga bebe snajpa. Da, istina je da je Mike neka kanta, al neću o tome i ne znam da sam bio ja sam svima. Idemo sve iz početka, novih rima ima. Ja kad sam bio klinac, tad sam tripovo da imam par ataka sa kojima mogu buksno da cimam. Tripovo sam da ću da promenim se, promenim svet, pomerim se iz laži sujete. Jer kada te najbolje drugaruje, tek onda osjetiš sve ujede i uvrede. Pokušat će da te ubede u suprotno, da ne vrediš, ne slušaj ih ne, jer one gore tamo ceni. I šta im vredi kad ne znaju šta im sledi, sledim se kad pomislim ne vrediš ništa ako odmah izblediš. Čim umreš, pomisli, eto sceni, to je jebeni ugled. I to je ugled, druže.